Jombolaze Ljudska prava, želimo da vas pozdravimo povodom jedne nove i lepe filmske manifestacije, dakle, Slobodna zona ponovo u našem gradu. I, dakle, najavit ćemo vam program i reći vam neke praktične informacije vezane za ovu četvorodnevnu manifestaciju. Prvo će vam se obratiti Jelena Petrović u ime Odbora za ljudska prava, onda ću vam ja reći jedno par, da kažemo, servisnih informacija za naredni dan. Jelena, izvolite. Dobro veče i u moje ime, u ime Odbora za ljudska prava iz Niša. Ja bih samo ovako ukratko, ovo je peta po redu Slobodna, festival Slobodne zone koji se organizuje u Nišu. Ove godine Odbor za ljudska prava Niš to organizuje u partnerstvu sa Niškim kulturnim centrom. I kao što verovatno već znate, u ovoj Slobodnoj zoni imat ćete prilike da vidite pet filmova. Slobodna zona počinje večeras filmom Svet po Jonu B, koji kreće za par minuta i traje će do subote 28. maja. Tako što ćemo imati i dva filma koje ćete, vi ste dobili te listiće, gde ćete nakon odgledanog svakog filma da prosto date vašu ocenu, pa kada se glasovi saberu, ona dva najbolje izabrana filma bit će reprizirana u subotu od 19:30 uveč. Eto, toliko od mene, ja vam želim prijatno veče i nadam se da ćemo se viđati u velikom broju i narednim danima. Hvala vam još jednom što ste došli. Inače, glasove možete da ubacite u ovu glasačku kutiju na ulasku u salu. Nismo ubacili kontrolni kupon, ali pošto nećemo otvarati kutiju do petka, onda nećemo uticati na glasove. Naravno, dva filma koja budu dobila najbolje ocene bit će prikazana u subotu. Nije slučajno što počinjemo 25. maja u vreme TV Dnevnika. Namerno smo hteli, dakle, da i na taj način ukažemo na činjenicu da su ovo društveno angažovani filmovi s jedne strane, s druge strane da je reč o filmovima koji su dobili nagradu na nekim od najprestižnijih svetskih filmskih festivala i nadamo se da ćemo sledeće godine u ovoj malo većoj sali imati priliku da ugostimo Slobodnu zonu u isto vreme kada ona bude bila održavana u Beogradu, dakle da na jesen ove godine Slobodna zona ne bude na turneji, nego da ide paralelno kada i u Beogradu. Ali to je za sada samo naša želja, vidjet ćemo da li će se ona ostvariti, uživajte u filmovima i ne zaboravite da glasate, imate jednu olovku ukoliko neko zaboravio da glasate. Hvala, prijatno veče i vidimo se. Super ti fora za ono što smo pričali 25. Bravo.